Obradite pažnju kako nas proizvođači različitih roba iz inostranstva, a ih i ovih iz Srbije i okruženja, uopšte ne poštuju. U Srbiji je zvanično pismo Azvuk. Uđite u samoposlugu i pogledajte da li postoji jedan artikal na kome je napisano šta je i kako je na Azvuci, odnosno na Čirilici, kako se nekad govorilo. Nema nigde. Prezirano se. Uzmite uputstvo za korišćenje neke mašine, sve na latinici. I prvo ide recimo hrvatski, bosanski, albanski, a srpskog često i nema. Zašto nas maltretiraju? Pa zato što dozvoljava onda nas maltretiraju. Kad bi vi vratili artikal napisan latinicom i rekli ja ne razumem deklaraciju. Kad bi prestali da kupujete proizvode salame, kokakole, na kojima piše latinicom, onda bi oni morali da učine nešto. U Rusiji sve piše azbukom, u Grčkoj sve piše njihovim alfabetom. To su narodi koji poštuju sebe, a mi Srbi mislimo da smo dobri, zato što smo toleranti.